Pa, prvo, kako je jedan vlasnik može da ima dve televizije? To je, znači, kad smo pričali o tom vlasniku antene ili Grku, kako je moguće da ima prvu i 92-ku? Mimo zakona. I za vreme žuti. To pričam. Pa onda vidimo, tu se pojavlja Šaper i Krle za te televizije kao suvlasnici. Pa onda vidimo Đilasa da je suvlasnik Pinka 10%. Znači, malo je istorija ovako mora da se vrati unazad. Taj zahtjev, ali ću nastaviti prvo na onaj početak pitanja, zatvaranje te dve televizijske nacionalne frekvencije. Da, nacionalne frekvencije su naše blago. I mi raspolažemo s njima. To što dajemo konkurs na bazi 7 godina i što oni plate milion godišnje, je simbolična cifra u odnosu na ono što se evidentno zarađuje i kakvu štetu inače prave u medijskom i informativnom smislu. 2011. u okviru SNS-a ja sam napravio belu knjigu projektom do promena. Tako sam je nazvao i napravio kostur šta treba da se radi u ekonomiji, privede, a to su razni onda stručnjaci kao radili, još uvijek možda se nađe na sajtu SNS-a koji sam ja napravio i tako dalje, jer ja sam se bavio medijima i hoću sam da kažem širinu toga što sam učinio sve u dobroj nameri. A put do pakla je popločan, jel tako, dobrim namerama. Znači, u delu gdje se, koji se odnosi na radio i televizije, sam napisao decidno. Znači, da znate zašto i kako i zašto su baš te televizije. Tražio da se TV Pink i Happy zatvore zbog, znači, promene svesti srpskog naroda, kulture, istorije i informisa. Zato što su one širili non stop laži. Znači, to se videlo i u ovom vremenu Vučićevom, gde oni su, recimo, Happy i Pink, otprilike u roku, recimo, mesec dana, po 1000 imaju raznih prekršaja. Raznih. Lažnih informacija, psovki, da ne pričam intimisanja u tom smislu da seks gleda i tako dalje u tim realitima i da to on šire i ponavljaju, plus što ide kroz mreže i tako dalje. Znači, tražio sam. Zašto? Jer sam ja znao što je psihološki rat. Jer ja znam šta su oni odlučili i kako. Hoću sam da kažem, upitao sam se zašto se srpski narod, tako da kažem, nestaje. Onda imamo Jasenovac, shvatimo, imamo Prvi svjetski rat, gde 60% muškog življa otišao i tako dalje. I onda sam ja dobio odgovor. I zato vam kažem, znači sve se radi kroz medije kao najsavremenijem oružju i najutjecajnijem oružju. Jer ako imate rat svetova, što je nekad Orson Welles uradio, kako je paniku napravio, gde ne znam koliko je ljudi skočilo kroz prozor, ubilo se i tako dalje. Vi morate da razumete šta nam čine tim lažnim vestima, držanjem u strahu, držanju u podelama. To su stvari, to su instrumenti kojim oni vladaju nama. I zbog toga smo došli u situaciju da naša deca, oni su krivi, mediji. Znači, novinari su izdali svoju struku. Tako što prenoseće lažne vesti. Nekad nemaš da kontrolišeš ni lažnu vest, da li je istinita ili ne. Jer dosta ti vesti se, tako da kažem, montira, naprave se takve situacije i tako dalje. Svašta tu ima. Mislim, mogu od Anđusa da pričam kako nameštaju situacije i tako dalje. Pa, razumete, do, eto, Brkića sad. Kako je to sve, u stvari, jedan dio gdje čovjek ne može da se suzdrži, jer onaj koji je svestan situacije, a tabloidi i ljudi Brkići i ljudi tamo, su svesni situacije jer on najviše dokaze iznose. Tako je Srđan Nogo, tako Saša Rudić, tako mnogi od nas to radimo, a onda vidite da smo, pred nama stoji bedem nepoverenja, jer stalno u toj priči, ma, on je ovaj, on je Vučićev, on je ruski, on je američki, on je...
Razumete, on je služba, on je... Ali tako da jednostavno podele koje nam oni čine i koje mi unutar sebe činimo, procenjujući te informacije koje dobijamo, jer mi nismo služba koje imamo, pa da vidimo šta je kao, ja se nisam bavio time kad sam ušao u Srpsku naprednu stranku, misleći da će Vučić da ispoštuje to što čitav život pričamo, stop kriminalu, stop korupciji i Kosovo Metohije u Srbiji, znači suverenitet Srbije. To je nešto što ja pričam godinama, ja se ništa nisam promenio. Ja nikad nisam bio na jednoj stranici pre toga. Ni ovo je nisam hteo da bude. Htio sam da bude neki počasni član, kao snimač, da im pomognem u idejnom, kreativnom smislu. I pomogao sam. I šta se desilo? Pogledajte, čim su Đilas i Mikić Rakić shvatili ko sam ja kao čovek, u smislu medija, u smislu zakona, umesto, sagledajući situaciju, oni me ne mogu ništa. Nijedno kriminalno delo nemam, nemam ništa. Razumete, oni jednostavno ne znaju šta da rade sa mnom. Koliko ti ljudi preko medija... Od Vučića. Da. Koliko oni preko medija, na primjer, ja sam ubeđen 90% građana Srbije ne zna da je Srbin izmislio sat, misle verovatno je to neki Švajcarac, yes, ili da je Srbin izmislio, yes, mašinicu za šišanje, jer to nikada nisu mogli da vide na tim medijima, s druge strane znaju koja je pevačica skinula gaćice, ko je s kim u vezi, ko je koga prevario. Koliko to utiče na svest kod mlađih ljudi? Ajde, kod starijih kapiram da verovatno manje, ali koliko utiče baš na ovu decu da se ponašaju tako? Pa kad, da vam kažem, kad bi to bilo u nekim pričama, pa kažete srpski kalendar, na, recimo, mlađi ljudi, recimo sad od 25-30 godina, to, oni na to reaguju, strašno. Kaže, kakav srpski kalendar? Onda im počneš da pričaš, pa onda Vičansko pismo, koje je Srbica u stvari, pa to znači kultura i pismeno da je čitav svet, jer Jevreji imaju pismo samo 4000 godina. A pogledajte kad je Nino Belo osvajao i osvojio sav poznati svet, i Kinu, i Indiju, i Egipat, i sve. Pre 4000 godina, Nino Belo. Jel' tako? Ili Bog Bik, kako su ga zvali, ovaj tamo, i, prema to, i, osnovu, i napravio Babilon, i tako dalje. Babilon, ili kako god to zove. Znači, mi ne znamo ni tu istoriju. I onda dođemo do tačke da kažemo da smo slaveni. Ko je slaven? Pa znamo što znači ta reč, rob. Ne, mi nismo slaveni, mi smo svi Srbi. Rusi znaju da su Srbi. Znači, oni kaže to je naš stariji brat. Samo što se oni izmešali. Oni su imali mnogo, imali su vladavinu, recimo, Mongola 230-40 godina. A šta je desilo sa Mongolima? Niko ne zna šta se desilo s Mongolima. Evo, u toj istoriji, i sad deci da sad pričam o tome, ovaj, šta je bilo posle tog bića Božeg, je li tako? Atile, došli su osvojili Evropu, celu srednju, ovo, ono, i došli na Balkan. I šta je bilo? Niko ne zna, je li tako? E, kralj Milutin i njegov brat Dragutin. Pobedili su ih u bici kod, mislim, dve kod Vidina. Bilo je kod Peći i ova. Znači, u dve bitke satrli, pobili ih do zadnjega. To je tako bilo krvoproliće da nije imao ko da se vrati za Mongoli. Eto, tako su nestali. Da li to može neko da pročita? Ne može. Zašto? Zašto to nema u istoriji? Rijetko gde možete da nađete to. Ima jedan momak, moram pohvalim taj kanal, kanal se zove Srpske bitke, preporučujem gledalcima, zaista dečko se trudi. Kao da jedan od retkih, ne, jedan od retkih kanala onako YouTube koji onako mogu da pohvalim što se tiče nekih stvari. Stvarno se, mislim da nije on jedan, da je više njih da radi taj kanal, zaista se trudi oko toga. Da li treba zakonom regulisati koliko prostora treba u ovim medijima, koliko bi moralo, ako već imaju nacionalnu frekvenciju, da se odvoji za kulturu? Normalno, pa to jeste propisano. Istoriju, tradiciju. Pa to jeste propisano. Poenta je u tome što Zekićka, Vučić, Đilas, oni lažu o celoj ovoj situaciji. Šaper, Krle, svi oni lažu. Vi imate, znači, vi, da biste dobili frekvenciju, vi morate predložiti program. Zakonska obaveza je taka, taka. Čak morate imati, recimo, nezavisnu produkciju kao vi, 30%. Ali oni to sve izigraju.
od te nezavisne produkcije, oni sami napravili nezavisnu produkciju, pa oni sami sebe za sebe proizvode, pa sami sebi prodaju. Pa vidite šta je RTS u bilo koja krađa, 100 miliona evra je otkrivena. Vasko Vasević, jedan od kandidata za RTS, je to davno govorio, kad je rekao da, ne znam, 1 milion evra su potrošili za toalet papir u RTS. Tolika je krađa. Tolika je krađa, hoću da kažem. Ili su tolike... cene. Pa, nešto sam drugo htio, ali ajde, neću javno, kad ste rekli. Pa ne, pa zašto? E, kad već se vraćamo, ko je Željko Mitrović? Ko je Bujošević? Ko je Peconi? Ajde sad, da politički to sad stavim na tačno. Kako je Bujošević, on je moj bio protiv kandidat. Kako je on došao na vlast? Na mesto generalnog direktora? Došao je kao engleski čovek. Došao je kao engleski čovek. Znači, meni je Vučić rekao da nema uticaja na komisiju, a ja znam da ima. Znao sam na koga da ima. Ali pazite, to je bilo 9 članova. Znači, vi ste mogli donesete projekat, ja sam imao projekat na 100 strana, obnove RTS. Rekao sam i govorio sam, to je bilo 2015. da je produkcija nešto, znači proizvodna serije, filmova, informativnog programa, nešto što RTS treba da podigne i da ne treba uopšte daju takse ili pretplata i tako dalje. To sam rekao 2015. tvrdeći da je to glupo. Jer 2012. ja sam tražio da se ukine, u Kuriru izašao moj tekst, moj autorski intervju, gde sam rekao da svi mediji moraju biti slobodni, jer to je nešto što smo tražili kao grupacija, da potpuno budu slobodni, da se oslobode bilo kakvog pritiska, politički ljudi ne mogu više da budu generalni direktori, Bujošević je evidentno politički, i kako hoćete, i kriminalno, i kako hoćete po ovim aferama i tako dalje. I onda je mene Vučić zvao i kaže mi u nekoj priči, to što sam dao intervju, ko vodi politiku ovde, ti ili ja? A ja sam predsednik bio odbora za medije i informativu u Srpskoj naprednoj strani. A ja njega pitam, telefonom, nije smio da me zove da pričam, jer bi mu svašta rekao. A ja mu kažem, jel ti znaš gde je moja stolica, Vučiću? On kaže, kakve veze ima sad stolica sa ovim pitanjem, što te ja pitam, da li vodim ja politiku ili ti? E, pa kad budeš znao gde je moja stolica, ako ja na ovoj stolici sedim 30 i nešto godina, to je znači bilo, eto, 2012. Znači, pre 57 godina, skoro 40 godina sam u medijima, ti mene sad pitaš da li nešto treba ili ne treba. Pa normalno da treba. Normalno, tražio sam i član krivičnog zakona da se uvede da novinar i redakcije, ukoliko ne objave informaciju, činjenicu, dokaz kojim je dostavljen, znači kojim je dostavljen na razne načine postoje, ukoliko je ne objave u roku 7 dana, da idu, imaju krivičnu odgovornost. Zašto? Da bi se, znači, istina i istraživačko novinarstvo isplivalo. Vi ne možete da radite istraživačko novinarstvo. Niko nema nikakve obaveze prema vama. Vidite šta radi državne institucije koje plaćaju kazne, a neće da pošalju dokumentaciju. I onda Vuč kaže, pa nema ovde ništa tajno, mi sve radimo otvoreno. Pa šta radite vi otvoreno? Vi radite kao kriminalci, vi ste najgora mafija. Pogledajte koliko ste bogati. Kaže, nemamo novca. Pa znamo koliko novca si iznio. Sve znamo. Kao što i Amerikanci znaju. Kao što znamo da je Slaviša otišao tamo gde je pregovarao za tebe, za imanja u Americi i tako dalje. Kao i pokojni Cvijan. Nemojte, pa znamo šta su radili za vas. Znamo mi ko su tebi kofere novca nosili. Nemo, treba da nam pričaš. Eto i taj Marić zna. Je li pričao Marić o aferi Cane Subotić, kofere i tako dalje? Ja znam i ko je nosio kofere. Da, to što mi je rekao. Razumete? I oni pričaju o poštenju, oni su najpošteniji, oni su ovo, a udaraju su.